Slad klopa je spremna. Dođite jesti. Slag uhoda. I onda su vam se svi slagovi pretvorili u slagunce. Ne, baš. Izgledaju i ponašaju se kao mladunci. I ne mogu se transformirati, ali još uvijek imaju protoformske moći. Oni su drugačiji. Dođite tu! Prestanite! Zovem ih... Hej! Ma, prestanite! Tako je već bolje. Ja ih... sada zovem neoprotoformi. Mislimo da im je Flopper ukrao moći. Kada sam ga aktivirao, imao je Infernus simbol i napravio je jedan od najboljih pokreta. Je li to uopće moguće? Pa, u mom klanu postoji legenda o univerzalnom slagu koji može preuzeti moć drugih. Ali, svi su mislili da su to samo priče za djecu. Što sam malo prije rekla? Hvala, Kord. Univerzalni slag. Pristaje ti. Ha, Uni? Haha, sviđa mu se novo ime. Rezanac čudovišta se vratilo. I želi sve naše slagove. Taserling simbol. Pitam se... Haha, je to! Unijev simbol pokazuje koju će slag akciju napraviti. Kako sjajno! Posebno sada kada se moramo pozabaviti s vrlo uzrujanom lignjom. Nemamo dovoljno slagova da bismo ih zadržali. Uni je stvarno sjajan, ali ni on ne može sam sve odjednom. U redu. Onda imamo samo jedan pokušaj. Jesi li vidjela kako je čudovište išlo ravno na Unija? On je sigurno taj iz Kordove legende. Žalim, društvo, ovdje više nije sigurno. Kasnije ćemo se odmarati.